Mi u prvi godinu dana smo dva puta stavljali ključ u bravu u smislu da li ćemo zatvoriti firmu ili ne. Nekako smo se izvukli, naravno bez pomoći banaka i sličnih stvari, i onda je eksplodiralo. I odlazim u APR da osnujem firmu, da kažem, i onda žena na šalteru sama kaže: slušaj, mi gasimo 1000 kompanija dnevno, a ti otvaraš, možda nije trenutak. Ja rekao: molim vas, samo uzmite dokumente i otvorite kompaniju. Tako da smo negde na 80% prometa iz 22. To nam je bila najuspešnija godina. Tada je bilo skoro 10 miliona eura prometa. I ja smatram da je taj model doveo do toga da smo mi dobili sve poslove u Srbiji. Naša statistika kaže da mi sada trenutno imamo preko 150 izgrađenih elektrana i oko 90 megavata u naš portfolio. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, Pioneer ima rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Aziji ili Evropi, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom, i to u valuti koja njima odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti, i to već danas. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Pioneer kreni odmah. Registruj se preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. 3. i 4. aprila vidimo se na najvećoj biznis konferenciji u regionu, Biznis priče konferenciji. Preko 1000 preduzetnika na jednom mestu, dva dana, radionica, predavanja i druženja. Imaćete priliku da vidite neki od najpoznatijih gostiju podcasta i još mnogo toga. Karte su u prodaji na sajtu Biznis priče. Neko skaliranje, da li dalje neki ono level, ako ćemo da krenemo. 3 za to. Apsolutno, da, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas imamo jednu temu koju do sada nismo obrađivali, a gost je Vlada Popović, osnivač kompanije Energize, lidera na tržištu. Već 10 godina su lider na tržištu solara u Srbiji. Vlado, dobrodošao u biznis priče. Vlado, prvo hvala na pozivu, da pozdravim tebe, tvoju ekipu i tvoje gledaoce, i pre nego što krenemo sa celom pričom, da, pošto smo u tom trenutku, da kažem da se radujem narednoj konferenciji, da smo naravno deo te konferencije, da ovim putem i pozovemo one koji razmišljaju još uvek da li da budu deo konferencije, da je to prava stvar. Ja sam do sada imao samo jednu konferenciju na kojoj sam išao godišnja, to je Intersolar, najveći sajam solara u Minhenu, i ovo je druga. Smatram da je to jedinstvena konferencija koja kombinuje jako dobar business networking i za one koji žele da počnu da se bave svojim biznisom, i za one koji su tamo, plus zabavu, tako da nešto što u Srbiji nismo imali, šta ćeš više od toga. Tako da dođite i družimo se tamo. Tako je. Tako da, rekao sam, obrađujemo jednu temu do koju do sada nismo obrađivali, nešto sve sporadično. Drakulić je neki mali deo spomenuo i možemo i na to posle da se nadovežemo. Rekao sam, lider na tržištu. E sad, ono od čega želim da krenem ovu priču, to je ono čuveno pitanje obrazovanje, edukacije. Ti si jedan ono školski primer, neko ko je išao linijom težeg otpora, završio najteže škole kod nas i na kraju, kažeš, isplatilo se sve to. Da, kao što ja to volim da kažem, ja sam klasičan štreber koji, da kažem, ima malu uspešnu kompaniju u Srbiji, i želim da dam vetar u leđa svima koji studiraju i, da kažem, koji u nekoj 23. 4. 5. godini kažu čemu sve ovo, da ipak može da se isplati. Inače, u životu postoji nešto što se na engleskom zove delayed gratification, znači odloženo dejstvo sreće. Kao što, recimo, idemo u teretanu, nećemo rezultate da vidimo odmah, već ulažemo neko svoje vreme da bismo kasnije videli rezultate, tako i sa školom. Ja sam birao put tako što sam išao u matematičku gimnaziju, za koju smatram da je sigurno jedna od najboljih gimnazija u svetu u svojoj oblasti, koja jednostavno pruža neku atmosferu takmičenja u oblasti informatike, fizike i matematike, gde izlači maksimum iz tebe. Možda čak i nisam bio adekvatan za tu gimnaziju, ali je izvukla maksimum iz mene, to je definitivno, da. Tako da preporučujem za one koji razmišljaju o tome da je to jedna fenomenalna škola za pripremu za fakultet pod jedan i za razvoj logike, a logika će nam trebati celog života bilo čime da se
da se bavimo. Zatim, upisao sam ETF zato što cijelo društvo upisivalo ETF, to je tako da kažem kuda krene, kuda krenu drugari, ideš i ti bez previše razmišljanja. I recimo, sećam se da na prvoj godini fakulteta nam je održao predavanje Vesa iz Comtrade-a i tada je rekao jednu vrlo bitnu stvar. Razmišljajte kada upisujete fakultet o tome šta će biti za 4 godine, a ne šta je danas. I to je istina, zato što zapravo mi gledamo šta je trenutno aktuelno i šta se dešava i na osnovu toga biramo neku vrstu usmerenja, a pitanje je zapravo šta će se desiti za 5 godina, a sve grane industrije imaju neki svoj ciklus. Tako sam ja recimo na ETF-u izabrao da se bavim telekomunikacijama jer su bile u usponu, a kada sam završio fakultet, bukvalno su telekomunikacije doživele ogroman pad, a energetika krenula u usponu. Tako da sam ja inženjer telekomunikacije koji se ceo život bavi energetikom. I šta je nakon fakulteta završio ETF? Šta je da, bilo nakon, prvo zaposlenje? Nakon fakulteta zapravo postoji ta jedna vrlo, da kažem, interesantna firma. Ja sam se zapravo zaposlio iz problema, morao sam da kažem. Imao sam jednu, tako da kažem, saobraćajnu nezgodu manju koja je imala obiman trošak za mene i za, da kažem, drugog putnika. Mislim, trošak u smislu finansijski trošak, i onda su roditelji rekli, ovo je poslednja stvar, da kažem, koju si uradio, imaš dve opcije, nađi zaposlenje ili idi u zatvor. I tada se sećam da je bio drugi po redu job fair na građevinskom fakultetu, jedan od najvećih sajmova zapošljavanja studenata u ovom trenutku. I ja sam bio, to je u zgradi našeg fakulteta, drugi sprat, ETF je na prizemlju. I sećam se da sam hteo da umirim svoju savest i da dokažem sebi da zapravo hoću da da probam da učinim sve da se zaposlim, i došao sam do prvog štanda koji je bio van glavne hale. Devojka je prezentovala ukratko firmu, ja sam rekao molim samo da popunim formular, i predao taj formular, da kažem, njima. To je bila sreda, u petak me, da kažem, zvao vlasnik i rekao dođi u ponedeljak da počneš da radiš. Tako da morao si. Tako da sa jedne strane morao sam, ali s druge strane nekako, da kažem, u životu se vodim tom rečenicom, ko zna zašto je to dobro. Krenulo je od nečega što nije tako lepo, a na kraju je ateriralo ka tome da ja na 3. godini fakulteta imam ozbiljan posao. I sećam se baš tog trenutka, recimo, tada kada sam postao, ajde, kako da kažem, naravno ja sam radio određene poslove i pre toga, ali tada kada sam imao pravo prvo zaposlenje, veliko breme mi je palo sa leđa, jer neverovatna stvar je te samostalnosti. Jednostavno, da kažem, onda osjećate se drugačije, ne zavisite od roditelja, možete da birate, da kažem, na koji način trošite zarađenu platu, potpuno drugačije gledate na zarađeni novac nego pre toga kada ste ga dobijali. I meni je to dalo strašan vetar u leđa, imao sam 13 ispita do kraja tada, to sam dao za manje od godinu dana i odmah upisao HSE, to je bio francuska najpoznatija poslovna škola. A šta je bila ideja s tim? Rekao si, hteo si da nastaviš? Da, ja sam hteo da kombinujem zapravo znanje iz čisto tehničkih nauka zajedno sa ekonomijom. Ekonomija me, da kažem, interesovala u tom trenutku. Bavio sam se malo, da kažem, razmišljanjem u vezi sa berzom i generalnim stvarima. I ideja je bila da nađem opet liniju najvećeg otpora. Znači, najbolji executive MBA koji je postojao, da kažem, u našoj zemlji, i tvrdim da je to bio taj satelit francuskog univerziteta koji se držao na ekonomskom fakultetu u Beogradu, i to je baš bio izbor stvari koje ja želim da naučim. Ja želim da čujem, ja želim da o tome učim, ne ono treba mi to, da kažem, radi diplome. To sam takođe radio uz posao nakon studija, i tamo negde, da kažem, kada sam završio HSE, recimo, bio je vrlo
naporan zato što je trajao dve godine, bilo je 24 polaznika, od 24 polaznika 12 je završilo. Imao je vrlo striktno, da kažem, pravila na koji način može da se polaže, koliko puta mora da se padne i tako dalje, zato i bio, da kažem, težak za završiti, a takođe vrlo dobar networking, jer sa ljudima sa kojima sam se tamo upoznao se i dalje družim i uglavnom su svi u nekom poslu koji je bitan za nas. I kada sam to završio, zapravo sam shvatio da želim da krenem sa svojom kompanijom i tad je 2012. godine osnovan Energize. A šta si imao ideju? Kao hoću svoj, je li bilo nužno, to jest hoću ideje, hoću svoj biznis ili hoću nešto da probam u ovoj i ovoj oblasti? To pitanje me malo vraća u rano detinjstvo, gde sam ja prepoznao da zapravo volim i imam neki talenat da se bavim prodajom. A to je jedna situacija, da kažem, znači to je sad pričamo o nekoj 88. Godini. I ja se sećam da sam imao drugara iz obdaništa čiji su roditelji radili u inostranstvu. Sad valjda zbog griže savesti što nisu tu svaki put kad dođu, donesu Matchbox autić. I to je bila prava retkost u to doba. I oni su imali taj jedan Matchbox autić koji, sa kojim su se igrali, pa onda dobili drugi, pa treći, a ja nemam ni jedan autića, kamoli Matchbox, kao najpoznatija firma tada. I onda sam se dosetio da našao sam neki stari album od svog brata, koji je starijeg brata, koji nije ni bio popunjen, i našao sličice koje nisu zalepljene, na kojima je bio Bruce Lee. I sećam se tog trenutka da sam otišao u obdanište i onda krenuo zapravo prezentaciju, kako je on najveći ninja na svetu, kako on, da kažem, ima super moći, kako može ovo, kako može ono, i došao do, da kažem, podigao vrednost tih sličica na taj nivo da je bila jedna sličica, jedan Matchbox autić. I vratio se kući sa 4 Matchbox autića. A deca dobila, ne znam, ali niko to se zataškalo, niko više nije pričao o tome, ali zašto to govorim? Zato što smatram da taj talenat mislim da mora da bude malo i urođen. Znači, čovjek se delimično rodi sa tim, zato što ja taj primer nisam imao gde da vidim kod kuće sa strane, to nije prekopirano, da kažem, ponašanje sa neke druge strane, tako da smatram da sam ja imao, da kažem, taj drive da me vuče, da kažem, u sve vreme da idem ka prodaji. Zapravo, tako sam i dobio prvi posao. Ja sam napisao da želim da se bavim prodajom i oni su rekli, ti si prvi elektroinženjer koji je napisao da hoće da se bavi prodajom. Mislim, kao svi pišu, hoćemo da radimo projektovanje, ne znam, project management i tako dalje. Tako da, u tom smislu, smatram da neke stvari jednostavno moraju da budu takve, a druge možete da nadogradite, da kažem, kroz samu edukaciju. Edukacija služi na kraju krajeva i da ti svom poslodavcu dokažeš da, budućem poslodavcu dokažeš da možeš da rešiš određeni zadatak. Znači, tvoj zadatak je da položiš ispit, uspešnost se meri ocenom, i ako si ti to uspeo da uradiš, to znači da sutra kada dobiješ neki drugi zadatak, ti možeš da ga izvršiš kvalitetno i efikasno. Na kraju krajeva, i to je neki pokazatelj tvog budućeg rada. Sa druge strane, iz ove perspektive sada, kada sam i ja poslodavac, mogu da kažem da mislim da je vrlo bitno kakva je prva kompanija u kojoj radiš. Ja takođe, kad sam se zapošljavao, nisam uopšte pitao koja je plata. Ja sam bio vrlo zahvalan što sam dobio priliku da učim i smatram da takav treba da bude stav ljudi. Trebate da izaberete dobru kompaniju u kojoj možete puno da naučite i sve ostalo će doći. Naš radni vek traje sada već preko 40 i nešto godina, tako da ima vremena za sve. A šta si izvukao iz te kompanije sa prvog radnog mesta? Šta si tu naučio? Tu sam prvo shvatio da, kako da kažem, veštine prodaje mogu da se unapređuju. Prvi dodirni elementi sa tržištem, jer to što radimo na fakultetu, mi ne vidimo ništa od tržišta. To su dva potpuno drugačija sveta. Ja zato i kažem da je vrlo bitno nekome, preporučujem recimo svakome da negde na trećoj godini fakulteta počne sa radom, koliko god mu je dozvoljeno. Znači, postoje
postoji freelancing, postoji rad u kompaniji, rad na, kako da kažem, sa skraćenim radnim vremenom, koliko god može da odvoji vremena, samo da bi dobili dodirnu tačku sa tržištem. Jer na fakultetu niko o tome ne priča, mi učimo teoriju, primjenu teorije, logiku i razne druge stvari, ali ono što se zaista nalazi na tržištu ne možemo da vidimo ukoliko ne odemo do kompanije koja može da nam otvori, da kažem, ta vrata. Tako da ja sam vrlo zahvalan, da kažem, na tome u svojoj prvoj kompaniji. Sećam se da sam, opet to zavisi, da kažem, od nekog načina rada, meni nije bilo, ja sam tip zaposlenog bio ko mi nije bilo potrebno da kažeš moraš to da završiš do tada. Imao sam neku odgovornost i smatrao sam da meni ne treba niko to da priča, jednostavno posao to traži. To su recimo razlike koje vidim, da kažem, između nekih generacija danas i juče. Mi danas moramo da radimo KPI-eve, da merimo uspešnost, da merimo efikasnost, ali se dosta promenilo, da kažem, u toj samoj o odgovornosti u poslu i pričam, kako da kažem, naravno s čast izuzecima takve kolege koje poštuju, da kažem, radnu etiku i jesu kod nas u kompaniji danas. Otkud Solar? Šta je bilo te 2012. godine? Solar je, prvo ja se Solarom bavim od 2002. godine, to je sada već 22 godine, znači sa svoje druge godine fakulteta i mogu slobodno da kažem da sam zaljubljenik u solarnu energiju. A privukla me jedna činjenica, a to je da kažem proces koji je 1960. godine u laboratoriji zabeležen fotonaponski efekat sa efikasnošću od 20%. To znači da ukupna energija sunca koja padne na kako da kažem, ploču panela, samo 20% te energije se pretvara u električnu. Prva stvar, najneefikasniji proces u prirodi, u smislu konverzije energije, sve druge konverzije energije su efikasne, a drugo, ogroman prostor za rast. Jer šta će se desiti kada se samo recimo poveća sa 20 na 40, a da ne kažem sa 20 na 70%. Zamislite da će svi materijali biti od solara. Ovaj sto, ovaj prozor, automobil, sve će se graditi od takvih kompozitnih materijala. I onda uopšte taj prostor, da kažem, za napredak me je na neki način privukao i znao sam da ta industrija u tom trenutku treba da sigurno će da živi. I koliko se promenilo tada? Koliko si od 20%? Koliko je sada? 20%. Čega, nije se menjalo te godine kad su... 64 godine najvećeg investiranja u razvoj u svetu, koji se meri u trilionima, da kažem, eura, nije se pomakao procenat ni 1%. Jer i dalje se, samo se povećala skala, povećala se industrija, enormno se uvećala kapaciteti za proizvodnju, ali efikasnost je i dalje ista. Tako da, industrija koja ima najveći rast, a koja još uvek nije doživela pravu promenu, da kažem, o efikasnosti koja postoji, naravno, danas je efikasnost dostignuta 23%, ali to je, kako da kažem, hardversko unapređenje. Za 64 godine. Tako da, i dalje ova industrija ima ogroman prostor za razvoj i zapravo ona i jeste zato, da kažem, ovaj, u povoju, posebno od prethodne godine kada je cena električne energije na tržištu doživela enormni rast. A šta je bilo tada 2012. kad si ti krenuo firmu? 2012. godine je prvo razlog zašto je osnovan, da kažem, Energize, jeste početak tržišta solara u Srbiji, ali pre toga hoću da kažem da mi nismo tako počeli. Energize je svaka kompanija koju osnivate, i to je opet, da kažem, poruka za buduće osnivače i vlasnike sobstvenog biznisa, dobro razmislite o trenutku, dobro razmislite o industriji, dobro razmislite o prvih godinu dana u smislu poslova, naplate, brze naplate i tako dalje. Ono gde smo mi malo uleteli grlom u jagode, to je da projekti, da kažem, na kojima smo mi radili imaju dugoročan efekat. Treba 6 meseci da se dođe do projekta, 6 meseci da se realizuje i barem 3 meseca da se naplati. A nismo razmišljali o tome šta ćemo ovih godinu i 3 meseca da radimo u međuvremenu. Tako da,
Ovaj, tako da to je poruka za, za sve koji razmišljaju o osnivanju svoje firme i nemojte da smatrate da su troškovi kancelarije niski. To znamo sad i ti i ja da kažem, a mi kada smo počinjali, ja sam svakome rekao ne možeš da počneš bez da računaš na nekih 4-5 hiljada evra mesečno, da kažem, za kancelariju, bez obzira da li radiš sam, ili vas je dvoje, ili vas je troje, ovaj, na neke minimalne troškove moraš da računaš, zato što veliki troškovi nastaju kao zbir puno malih troškova. I na to treba računati, da kažem, kao jedno strateško predviđanje onoga što treba da se desi, jer ti trebaš da budeš tu godinu dana. Mi u prvi godinu dana smo dva puta stavljali ključ u bravu u smislu da li ćemo zatvoriti firmu ili ne. Nekako smo se izvukli, naravno bez pomoći banaka i sličnih stvari, i onda je eksplodiralo. A ti kad si otvarao, tad je bila ono, da kažem, kriza je stigla kod nas? To je bila 2012. godina, znači tačno pomerena kriza od 2008. koja je stigla ovaj, kod nas, i onda taj prvi razgovor oko toga da ja napuštam posao, da sam bio na neki način direktor sektora, menadžer sa dobrom platom, dobrim bonusom, ovaj, automobilom i svim ostalim, napuštam to da bi započeo nešto gde apsolutno krećemo od potpune nule. I onda razgovor sa porodicom, svi su bili protiv toga, pa se onda javlja šira porodica, pa kaže sine, nije trenutak i tako dalje. I ja se borim protiv svega toga i odlazim u APR da osnujem firmu, da kažem, i onda žena na šalteru sama kaže, slušaj, mi gasimo 1000 kompanija dnevno, a ti otvaraš, možda nije trenutak. Ja rekao, molim vas, samo uzmite dokumente i otvorite kompaniju. Tako da, ovaj, i iz ove perspektive trenutak je bio idealan. Mi smo, imali smo sreće da smo krenuli u tom trenutku, jer ta 2012. godina je zapravo početak tržišta solara kod nas. Da smo došli godinu dana ranije, zakasnili bi, da smo došli godinu dana ranije, poranili bi. Tako da bio je pravi trenutak. Ja sam tada počeo da radim intenzivno na saradnji sa partnerima. Imali smo tri kompanije koje su nam dale veliku podršku kao njihovo predstavništvo, jer to je bila ideja, da kažem, želimo da budemo predstavništvo velikih kompanija na ovom tržištu koje su u oblasti koje poznajem. I jedna od tih kompanija, zapravo su bile tri, jedna je bila Yingli Solar, tada najveća korporacija u svetu za proizvodnju solarnih panela. Druga je bila kompanija Enersys, koja je jedan od najvećih proizvođača baterije u svetu. I treća je tad bila kompanija Power One, koja je te godine kupljena od strane ABB-a, jednostavno desila se Global Acquisition. I mi smo počeli kao praktično predstavništvo tri kompanije, vrlo blisko o tom samom, da kažemo, tržištu. I naravno, ono što se na tržištu dešavalo, to je da se tada aktivirala takozvana feed-in tarifa. Feed-in tarifa je mehanizam države da da povlašćenu cenu proizvođaču električne energije, fiksnu na duži niz godina, ovo je bilo konkretno na 12 godina, i sada investitori apliciraju sa građevinskom dozvolom da dobiju feed-in tarifu. Ona je bila ograničena na nekih 10 megavata instalacija, što je bilo prilično malo, da kažem, u tom trenutku. Sada je jedna elektrana te snage, a to je bilo za celo tržište, to se zvalo kvota. I tu je aplicirao veći broj kompanija, hronološki su podeljene kvote, da kažem, ko je prvi aplicirao, on je i dobio, i recimo da je tu bilo nekih ukupno 30 investitora koji su podelili 10 megavata i kvotu sa cenom od 230 eura po megavat času. Oni koji razumeju koje su danas cene shvataju da je to jako visoka cena za nagradu za narednih 12 godina za proizvodnju iz obnovljivih izvora energije. I šta sam ja radio? Postojala je lista na sajtu Ministarstva energetike i ja sam samo tako i znao, direktno kod svakog klijenta. Dobar dan, mi se bavimo time, mi smo zastupnik, imamo određene prednosti, priča sa njima, razgovor sa njima, na koji način možemo mi vama da pomognemo, na koji način možemo da uspostavimo saradnju. I prvi posao je bio 1 megawatt. I da kažem, zahvaljujem se tom, kako se zove, investitoru što je imao razumevanja za nas, jer je taj prvi posao uvek najteži. Nakon toga mi smo imali jedno. Fabrika neka ili? To je bila investicija od ukupno 2 megavata, da kažem, u
u Kladovu, kompanija koja se zove Solaris Energy, tri investitora i mi smo bili isporučioci glavne opreme. Znači, tada nismo radili elektrane ključ u ruki, nismo imali svoju operativu, da kažem, jednostavno smo bili zastupnici određenih brendova i na taj način funkcionisali na tržištu i posle toga zapravo bili na sastanku sa svakim investitorom i moram da kažem da je to, naravno da uvek postoji sreća, ali imali smo vrlo dobar model. Ja sam tada razmišljao recimo na koji, šta je to, da kažem, šta je to specifično kod naših ljudi što može da im da neku vrstu poverenja u budućoj saradnji, tako da mi budemo zapravo izabrana kompanija od kojih će oni kupiti opremu. I dovoljno je da uporedite dva modela, šta je alternativa. Alternativa je bila, pošto kineske kompanije koje se bave proizvodnjom bilo koje opreme traže 100% avans. Iz Kine roba stiže u Srbiju 3 meseca za proizvodnju, 2 do 3 meseca za kompletnu isporuku, to je 6 meseci. Znači, sa jedne strane stoji alternativa da ti platiš 100% avansa za vrlo skupu opremu i da čekaš 6 meseci sa iznenađenjem šta će da ti stigne. Jer naravno da je bilo tada, da kažem, na tržištu i prevara da ne stignu ti moduli i tako dalje, ti jednostavno dobiješ dokument, potpisuješ i plaćaš, a u stvari ne znaš ni sa kim komuniciraš, ni da li je to zaista predstavnik te kompanije i tako dalje. To je sa jedne strane. A sa druge strane, mi smo napravili dogovor sa našim zastupnikom tada da on zapravo drži svoj lager u carinskom skladištu u Beogradu. I tada smo koristili celo staro carinsko skladište DB Schenkera, znači jedna od najvećih logističkih kompanija. Njihovi magazini su samo bili puni naših panela. I onda smo imali, da kažem, taj fazon da investitor koji hoće da kupi opremu dođe do magazina, uzme flomaster i obeleži svoje palete koje sutra dobija na lokaciji, ali je i dalje plaćanje 100% avansa. Znači, ništa se nije promenilo, da kažem, u načinu plaća, jer mi nismo imali finansijsku moć da radimo te stvari. I dalje je plaćanje 100% avans, ali ti si robu video, mogo si da otvoriš, da izvučeš panel, da proveriš i dobijaš je sutra na lokaciji, a uz to je najveći proizvođač u svetu, pa ti to uliva neki deo sigurnosti. I ja smatram da je taj model doveo do toga da smo mi dobili sve poslove u Srbiji. A tada nije bilo ni konkurencije u Srbiji? Bilo je, da kažem, ali jednostavno mi smo bili spremni. A su oni imali taj isti model ili ne? Imali su, recimo, Slovenija je bila 20 godina ispred nas, da kažem, u tome. Bilo je par predstavnika slovenačke kompanije, ali one su nudile ključ u ruke, da kažem, tim investitorima. Oni nisu želeli da rade na taj način i mi smo prilagodili zapravo prodajne kanale tom tržištu i na taj način zapravo od ukupno 9,4 megavata koliko je izgrađeno, mi smo isporučili opremu za 7, što je tada nama napravilo 75% tržišta. I a kakva je cena bila tada megavata? Cena je bila za kompletnu izgradnju 3 puta veća nego danas, a cena panela 5 puta veća. Sada je ono ključno pitanje, koliko treba da bi se to isplatilo? Sad ima tu nekoliko računica, ono kad smo ti ja pričali, ja sam rekao, wow, pa to je isplativo, ali je to cifra ako ideš na postrojenje, to je što imaš fabriku, pa ajmo to da objasnimo malo. Da, znači sada skačemo iz tog perioda od 2012. kada je bilo potpuno drugačiji, kada je bila feed-in tarifa na slobodno tržište 2024. godine, koje je potpuno kad se otvorilo to, kad je drugačije nego što je pre. Pa, slobodno tržište postoji, da kažem, već duže vreme, svaki potrošač u Srbiji može da izabere kompaniju koja će da mu isporučuje električnu energiju, ali mora da bude jedna kompanija koja će ceo ugovor, da kažem, za isporuku električne energije da pokrije. Međutim, Elektroprivreda Srbije ima najveće kapacitete u Srbiji, proizvodnju iz uglja, koja je nekde oko 70% naših kapaciteta proizvodnje, proizvodnju iz
hidro, uglavnom velike hidroelektrane, to je nekde oko 27% i recimo 3% blato. 3% da, i 3% da kažem iz obnovljivih izvora energije, mislim na vetar i sunce, dati su paušalno procenti, ali otprilike da kažem takva neka raspodela. Tako da zapravo mi ispunjavamo onaj kriterijum 30% iz obnovljivih izvora energije na nacionalnom nivou zato što imamo velike hidroelektrane, pa nas je to spasilo. Inače, vrlo teško ćemo podići, da kažem, ovaj procenat obnovljivih izvora u nekom kratkom roku, kao što se to dešava u drugim zemljama. I sad ja sam vlasnik, recimo, jedne kompanije koja proizvodi, ima svoju, da kažem, proizvodnju i uglavnom u proizvodnom procesu trošim električnu energiju. Naravno, posebna tarifa. Tako je, potrošača ima puno, različitih potrošača ima puno, neko troši više, neko manje, ali svi su oni, kako da kažem, na toj industrijskoj ceni električne energije. Koja skuplja? Koja skuplja nego za domaćinstva. I uvek je tako i bilo. Uvek su domaćinstva bila neka povlašćena tarifa u odnosu na industriju, onda razliku u ceni plaća industrija. I sada da bi uporedili kako izgledali troškovi električne energije u tom nekom periodu, recimo pre samo 3,5 godine, cena se kretala za industrijske potrošače između recimo 45 i 60 euro po megavat času. Pre 2 godine je bila jedinstvena tarifa od 75, danas je 119. A od 1. maja 2024. ove godine, znači samo za par meseci, ona postaje 127,5 eura po megavat času i to je trošak, samo bazični trošak električne energije. Pored tog troška svaki potrošač postoji nešto što mi objedinjeno zovemo mrežarina. A to su dodatni troškovi recimo za odobrenu snagu, pa sve da kažem akcize i dodatni troškovi. Uglavnom postoji još jedan procenat koji je između 30 i 35% kod svakog potrošača koji služi za distributivni deo priključka i on dodaje na ukupnu cenu električne energije. Tako da kad taj procenat dobijemo, zapravo svaki potrošač, industrijski potrošač u Srbiji od 1. maja će plaćati cenu električne energije koja je između 155 i 165 eura po megavat času i to su već otprilike neke cene koje su u Evropskoj uniji. Znači, šta je alternativa sada? Mi dolazimo, da kažem, na taj prosek. Ako to shvatimo, onda zapravo proizvodnja električne energije iz solara je trenutno u celom svetu najpovoljniji vid proizvodnje električne energije sa takozvanim, da kažem, sa, to se zove levelized cost of electricity, znači nivelisani nivo električne energije, proizvodnje električne energije iz solara na ukupnom životnom veku od 30 plus godina. Ja smatram da je čak mnogo veće od 30 godina eksploatacioni vek solarne elektrane, ali uzmimo, da kažem, na 30 godina ispod 20 eura po megavat času. I kad vi uporedite tako jeftinu proizvodnju energije sa tako skupom energijom, naravno da ima smisla spojiti ta dva i izgraditi elektranu, koja naravno mora da ispuni određene uslove da bi mogla da služi, da kažem, za proizvodnju za sopstvene potrebe i za delom proizvodnju za vraćanje u mrežu, ali ajde da kažemo ovako, prosečan potrošač i naravno da pričamo o industrijskim potrošačima koji imaju nešto veću potrošnju, drugačije za domaćinstva. To ćemo isto objasniti. Danas se kreće njegova isplativost zavisno od nekih troškova rekonstrukcije srednjenaponskog i niskonaponskog postrojenja između 3,5 i 4 godine. Uzmimo najgori slučaj, da je to 4 godine. To znači da za moju investiciju od 100%, ja narednih 30 godina dobijam 25% godišnje. Recite mi alternativnu investiciju kao to daje i ja ću se premestiti u tu industriju. Tako da smatram, naravno to ne može svako, to može samo onaj koji ima proizvodnju, to jest potrošnju i naravno do određenog kapaciteta, ali smatram da je danas pravi trenutak, pošto troškovi implementacije solara su pali, imali smo vidni pad cene solarnih panela od oktobra do decembra prošle godine, recimo da je palo nekde oko 40%, a oni su glavna komponenta. Uzrok je, kako da kažem, overproduction. Jednostavno, 2021. je bila eksplozija
to jest 2022. je bila eksplozija solara u celom svetu, onda su očekivali isti trend 2023. on se nije desio, postoje veliki broj, da kažem, panela koji je ostao na lageru, ide kraj godine, hoće da ispeglaju izveštaje i onda je počela takozvana dumping procedura u kojoj onaj koji je bio spreman da kupi velike količine je vrlo lepo profitirao. Od 1. januara se cena već vraća, tako da to je bio jedan, da kažem, ono, ograničeni efekat i negde su očekivanja da će posle kineske nove godine koje je u februaru da se vrati, ali zato kažem, sad je trenutak i zato je dobar trenutak da kažem što i sada snimamo emisiju, jer je ovo istorijsko najbolji odnos visine cene električne energije, trenutno je najviša, da kažem, u istoriji u Srbiji i izgradnja je najpovoljnija, da kažem, u ovom trenutku. I sad ovo što si rekao baš i za industriju, to su premenile velike kompanije u Srbiji. Neke velike kompanije jesu, tako je. I isplatilo im se, tako? I to im se, da kažem, isplatilo. Ma koji je tu kapacitet? Između najveće ostalog, koji ste radili, na primjer. Tvoj jedan od prethodnih gostovanja je bilo priča, Zoran da. Drakulić sa, da kažem, Bioenergy Pointom. To je jedna od velikih elektrana koje smo mi radili. Energize je bio izvođač ključ u ruke. Koliko se tu troši energije? To je negde kapaciteta oko 2,7 megavata. To je neka DC snaga, 19 objekata, 19 krovova. Ja sam te pitao za pokrivalicu emisiji, pošto to ne radiš, mogli smo da vidimo kako to izgleda, da kažem, iz drona, ali na našem Energize kanalu to postoji, tako da mogu da vide i da kažem isto, to su na neki način svedočenja naših klijenata na koji način su zadovoljni samim projektom, jer ja sam negde uveo u našoj kompaniji pravilo da projekat nije gotov kad se nešto pusti u rad ili naplati, već kad klijent kaže zadovoljan sam. I nije lako. Nije lako. Nije lako da kažem da svaki klijent bude zadovoljan, ali ima različitih i klijenata, u svakom slučaju zaista se trudimo i ceo setup u firmi je tako postavljeno. I na kraju to rezultuje tim jednim, da kažem, video snimkom same elektrane, jer želimo da damo primer naprednih kompanija koje o tome razmišljaju. Nekad su svi uradili, pa uradit ću i ja, nego ipak su oni neka vrsta pionira i lidera na tržištu. Ova konkretno, da kažem, ova konkretno elektrana proizvodi negde oko 3000 megavat časova godišnje, to je negde oko 3 gigavat časa ili recimo cifra koja je 3000 puta cena od 165 od 1. maja, tako da sada će već njima to biti isplativost koja, kako da kažem, je na nivou 3 godine. Sad me zanima, rekli smo to, 3 godine, 4, to je ok period, a šta se dešava ako ja hoću, na primjer, na kuću da stavim sad? Da, znači... Ili kod, da napravi možda ja privatno nešto. Kod, samo nemam potrošnju. To je zapravo tehnički samo bitno, da li si priključen, da li je tvoje merno mesto kao domaćinstvo ili kao privatno, to jest, pardon, pravno lice. Tako da pravna lica plaćaju industrijsku cenu i onda je sada definisana i za visoku i za nisku tarifu, isto za cijelu Srbiju. Mm-hmm. Tako da je obračun lak. A domaćinstva imaju, da kažem, drugačiju vrstu tarifiranja i ajde da kažemo da otprilike barem duplo niža cena za domaćinstva električne energije nego za industrijske potrošače. Raste i tamo, ali vrlo sporo, tako da sa ovim rastom, da kažem, cena će ostati na negde 2-2,5 puta manje cifri. Ja smatram da je generalno, da kažem, to dobra stvar za sve ljude koji plaćaju struju kao domaćinstvo. Sa strane solara, tačno je toliko puta isplativost duša. Znači, ako je ovde 3-4 godine, puta koeficijent 2-2,5, to je, ajde da kažemo, negde oko 8-10-11 godina. Sve zavisi od kapaciteta, troškova priključenja, šta sve želite unutar toga i tako dalje. E sad, ako ja hoću da vraćam, ja mogu ja to da vraćam u mrežu, da prodajem, kako samo to tako funkcioniš? I funkcioniš. Za domaćinstva koje su priključene na elektrodistributivnu mrežu, elektrodistributivna mreža predstavlja kao veliku bateriju u koju vi svaki put kada imate višak vraćate. Taj višak vam se obračunava i na neki način
nije baš klasična kompenzacija kilovat čas za kilovat čas, ali finansijska kompenzacija za to što ste vratili. Tako da nemate ni jedan kilovat izgubljen. Za industriju ne funkcioniše tako. Za industriju funkcioniše, jedno je sopstvena potrošnja, a drugo je cena koju ja potpišem sa onim ko mi predaje električnu energiju, po kojoj će on otkupiti viškove koje imam. Ovde je to barem napravljeno da kažem da bude u istom nivou cene, tako da to je za domaćinstva koja imaju priključak. Postoje korisnici koji nisu priključeni na mrežu, to se zovu takozvani off-grid sistemi, koji moraju u sebi da imaju baterije, naravno mi se bavimo i time, skupe. Ali to je da kažem mnogo manja industrija. Recimo na nekom svetskom nivou off-grid industrija, znači samo oni koji nemaju priključak na mrežu u odnosu na on-grid industriju je 1% naprema 99%. Okay. Tako da generalno i kod nas ima ljudi koji imaju, ne znam, čamac, vikendicu, kuću, za njih su potrebne baterije. Da bi baterije bila adekvatno kapaciteta za njihove potrebe, one jesu prilično skupe, tako da recimo uvećavaju investiciju u odnosu na standardne solarne elektrane između 50% i puta 2. Eto, čisto da one koji zanima da dobiju, da kažem, tu matematiku koja treba. Znači, zaključak. Industrija elektrana koja je adekvatnog obima za vas, kolika god da je, adekvatnog obima, isplaćuje se za 3,5 do 4 godine u ovom trenutku, za domaćinstva od 8 do 10 godina. Dozvole za industriju se čekaju recimo između 45 i 60 dana ukoliko je elektrana na krovu, ukoliko je elektrana na zemlji mnogo duže, tako da prvo pokrite krove, a za domaćinstva, evo ja sam naravno na svom placu morao to da uradim da bi znao kako funkcioniše procedura i mogu da kažem da su u tom smislu administracije prilično brzo. Tako da recimo da je sve zajedno sa instalacijom elektrane koja kod nas traje, ne znam, 2,5 dana, ali ceo proces može da se završi za 45 dana da postanete kupac proizvođač. Eto, koga to zanima. I sad kad pričamo, priča se dosta o solaru. Gde smo mi tu? Gde je Srbija na poslednjem mestu? Ili... Da, pa to je sad jedna interesantna statistika, da kažem, a to je da i, nažalost, i dan danas Srbija ima najmanje solara po glavi stanovnika na celom evropskom kontinentu, znači uključujući sve zemlje evropskog kontinenta, ali najmanje solara po glavi stanovnika. Jednostavno smo kasno počeli, regulativa je bila ograničavajuća, setimo se da je tamo bilo samo 10 megavata, da kažem, nekih instalacija, vrlo ograničeno u odnosu na druge zemlje koje su radile na tome, da kažem, da obnovljivih izvora bude što više od pre 10 godina pa sve do danas. I da kažem, eto, stigli smo do to jedne nepopularne cifre. Međutim, nekako mi smo jedne godine bili, naša kompanija je namerno bila sponsor konferencije CIRED, koja okuplja sve elektrodistribucije u Srbiji, u regionu, i mislim da smo prvi put pored, ne znam, Siemensa, Schneidera i ABB-a, neka druga kompanija, bili glavni sponsor konferencija. To je upravo bilo da se čuje taj glas, da kažemo, tome kuda želimo da idemo. I sećam se da je na toj konferenciji, naravno, mi smo imali taj počasni govor i tad je priča bila, svi gledamo, da kažem, u probleme, svi gledamo u tome da li postoje tehnički problemi prilikom priključenja obnovljivih izvora energije na mrežu. Naravno da postoje. Znači, to nije nikakva novost, ali sa tim problemima su se druge zemlje, kao što su Francuska, Nemačka, Španija, Britanija i sve druge zemlje u svetu, još pre 20 godina izborile. Tako da očigledno je da postoji rešenje za taj problem, ali nemojte da to koristimo kao izgovor za kočenje industrije priključenja. I sada, vrlo interesantna stvar se desila na tržištu zapravo u poslednjih godinu dana, to je da baš zato što mi imamo najmanje obnovljivih izvora po glavi stanovnika, konkretno solara, ja pričam o solaru, po glavi stanovnika u Srbiji, to takođe znači da postoji veliki kapacitet za priključenje. I negde je izračunat taj kapacitet i on je negde 5,8
gigavata. Ono što se dogodilo na tržištu, to je da pojavio se veliki broj takozvanih kompanija koje žele da razvijaju projekte u Srbiji i veliki broj kompanija koje žele da investiraju u takve projekte u Srbiji, jer i oni imaju svoju, da kažemo, isplativost. I pošto je procedura bila, recimo, da početak svega treba da bude da ti trebaš da dobiješ neku vrstu odobrenja za kapacitet. Konkretno se to na distributivnom delu mreže zove uslovi za projektovanje i priključenje. To je dokument koji kada dobiješ zapravo si rezervisao taj kapacitet na toj lokaciji za sebe. A na prenosnom delu mreže, to jest u elektromrežama, se to zvalo studija priključenja. I mi smo odjednom imali tako veliku navalu, izradu, da kažem, samih studija i uslova, da se u jednom trenutku stvorio kapacitet od 27,5 gigavata zahteva za priključenje, znači pet puta više nego što je kapacitet mreže. I naravno to je eksplodiralo u tržištu, to je eksplodiralo na globalnom tržištu, jer sada, ne znam, neki Kinez koji ne razume dešavanje u Srbiji kaže: ljudi, postoji 27,5 gigavata solara u Srbiji, trčite tamo da prodajete, prodajete panele. Što naravno nije istina, ali vremenom je potrebno da se to, da kažemo, pokaže. Sa druge strane, država se jednostavno našla u nekom trenutku da sve urađeno po zakonu, ali nije još uvek postojala uredba da na koji način to može da se ograniči. U međuvremenu se ona, da kažem, uradila, ali tek tamo negde krajem aprila prošle godine. I sada, da biste mogli da zauzmete kapacitet, morate da date određenu bankarsku garanciju da ćete u naredne dve godine izgraditi to, i na taj način se eliminišu neozbiljni investitori ili oni koji hoće da preprodaju, da kažem, projekte. I sada smo trenutno u nekom, da kažem, razvojnom ciklusu kada se stari projekti koji se razvijaju, razvijaju, a ovi, da kažem, kojima ističe rok, prelaze, da kažem, prema novoj uredbi u nove. Ali uglavnom zaključak je da desit će se negde, ako ne 5,8, desit će se recimo 4 gigavata priključenja vetra i solara u Srbiji u narednih 3 do 5 godina, a to je ozbiljno tržište u odnosu, da to je ipak, da kažem, to je 4000 megavata, mi trenutno imamo negde oko 150 megavata instalacija. Tako da... Kako je išla situacija sa konkurencijom? Kako je napredovala vremenom? Vi dalje držite koji procenat tržišta? Pa naravno, sa pojavom konkurencije naš procenat svake godine mora da padne, jednostavno ali ne možemo, raste. Ali tržište raste. I nije meni taj procenat, da kažem, ni toliko bitan. Mi smo jednostavno jedna od retkih kompanija koja ima iskustvo iza sebe u najvećim projektima. 10 godina iskustva, 10 godina eksploatacije, da kažem, i po tome smo retki u regionu, a ne samo u Srbiji. A koji je najveći projekat u Srbiji koji je odrađen? Koji je to kapacitet? Pa za sada, da kažem, od onoga što je, da kažem, izgrađeno na krovu, to su elektrane koje su slične kao Bioenergy, oko 3 megavata. Mi smo radili slično, malo veću elektranu u Metalcu u Gornjem Milanovcu. Oni su se odlučili na taj korak i to zaista pozdravljamo. I sada smo trenutno u izgradnji elektrane za Brose. Brose, kako da kažem, fabrika koja je tek 2 godine u Srbiji, jedan od najvećih automotiv proizvođača kod nas. Oni su negde, da kažem, isto na 3 megavata i to su otprilike neki kapaciteti za velike proizvođače u Srbiji. Ono što se gradi na zemlji, to može da bude veće kapaciteta. Mi ove godine gradimo za naše potrebe 15 megavata snage, jer tu je već, da kažem, niste ograničeni krovom i niste ograničeni nekim drugim stvarima, i tu ima razvoja projekata koji se negde, kako da kažem, sa naznakama od 600 megavata snage i tako dalje. Tu pričamo recimo o 600 hektara,
površine, ali to su dugoročni projekti, tako da vidjet ćemo da li će na kraju oni ugledati svetlost dana, jer da podsjetim ponovo, ima 5 puta više zahteva u odnosu na kapacitet mreže i zapravo će biti glavna utakmica ko prvi razvije projekat do kraja, a što veći projekat, to se teže i sporije razvije. A isti je taj rok od 2 godine? Ili? Nije. Zapravo projekti koji su preko 10 megavata su malo kompleksniji zato što idu na prenosni sistem i razvoj traje barem 3 do 4 godine. Tako da mislim da će prednost imati manji projekti. To je moje lično mišljenje, ali ja ne poznajem, da kažem, fazu razvoja svakog projekta. Možda je neko već stigao do kraja. Uglavnom, važeće pravilo, ko prvi završi projekat tako da ima građevinsku dozvolu i da je spreman za gradnju, on će zapravo dobiti, da kažem, kapacitet. A šta se desi ovi koji ne stignu, na primjer, manji za 2 godine? Propašće ta dokumentacija, ali nisu mnogo uložili, pa neće mnogo ni da izgubi. Tako da, recimo, ono što mi sada radimo je pričamo sa manjim razvojnim projektima koji su stigli do nekli i ne mogu dalje. Da preuzmemo odatle i završimo razvoj. Tu imamo intenzivne razgovore, zato što ne bismo da, recimo, neko ko je dobio kapacitet za priključenje ima adekvatnu površinu zemljišta, jer to je uglavnom problem. Naći parcelu veličine 10 hektara nekome zvuči jednostavno, a neko zna da je prekomplikovano. Naše parcele koje imaju ukupno negde oko 20 hektara zemljišta, tu je bilo nekih recimo 42 vlasnika zemlje. Sad, prvo treba naći sve te ljude, zatim obaviti razgovor sa njima. Pa da niko od njih ne doživi takozvani, da kažem, šok zbog čega se to radi, pa onda podigne cenu, pa kaže komšija je prodao, ja neću. Znači, nije lak razvoj. Znači, nije lak, zato i vredi, ali uopšte naći takvu parcelu na adekvatnom mestu gde ima kapaciteta je jedan težak posao i zato, da kažem, developeri skupo naplaćaju svoje usluge. Sad, zanimljiva stvar da ste od ovog, od solara, krenuli da pravite investicioni fond. Da. Veoma specifičan. Da. Znamo šta sve postoji od investicijnih fonda, ovo je nešto potpuno drugačije. Pa aterirali smo baš tamo gde i treba da ateriramo. I želim da objasnim, da kažem detaljno o tome čime se bavi investicijni fond The Solar Land, ali pre toga samo da objasnim ljudima sledeće. Zakonom je u Srbiji dozvoljeno da se solarna elektrana gradi na poljoprivrednom zemljištu. Neki ljudi to vide kao veliki problem, ali mi to vidimo kao priliku. Trend u svetu poslednje 3 godine razvoj takozvanog agrosolara. Agrosolar znači korišćenje transparentnih modula koji propuštaju deo svetlosnog zračenja i koji se nalaze, da kažem, na obradivoj površini, a ispod samih panela se nalazi kultura kojoj prija da u toku godine bude u senci. Šta to znači? To znači da možete da imate dualni prihod na istom zemljištu od 2 vrste rada. Jedno je eksploatacija solarne elektrane za potrebe proizvodnje energije i prodaja proizvodnje energije, a drugo je poljoprivreda. Znači, to se zove agrosolar. Svako zemljište gde postoji mogućnost proizvodnje sadnje određene kulture ispod panela, a da to plastično, da kažem i gledaocima objasnim, klasičan solar je nagib solarnih panela od nekih 25 do 30%. A agrosolar je ovo, samo malo uzdignuto i malo je nagib manji, tako da bi ostavio prostor za kulturu da raste ispod, plus način obrade, da kažem, nakon izgradnje elektrane. I to je fenomenalna stvar. Znači, vi imate poljoprivredu, sadnju zajedno sa solarom i kulturu kojoj to prija, i naša odluka je bila kad smo pokretali, da kažem, investiciju, naravno ne znači da mi možemo da nađemo takvo zemljište, ali ako takvo zemljište ubi na mikrofon, mi uvek radimo, da kažem, takozvani agrosolar. Tako da jednostavno ima smisla i to su velike površine zemljišta i treba ih iskoristiti. Zemljište koje trenutno imamo, veličine 20 hektara, je zemlja 7. kategorije, potpuno neobradiva, napuštena, koja se nije koristila za sve. Pa ovo je recimo sve na opštini Zaječar. Neki istočni deo Srbije. Ali postoji deo koji je najbolji za...
Postoji što južnije, to je veća insolacija, ali zbog drugih parametara koji utiču na investiciju, ovaj, mnogo je bitnije gde postoji kapacitet za priključenje. Tako da tamo treba da se ovaj, i traži zemljište za te stvari. Ili u prevodu da kažem, već su kapaciteti podeljeni, sada je samo pitanje ko će zaista za te kapacitete i naći adekvatno zemljište, pošto nisu svi imali zemljište pa podneli za priključak, nego mnogo njih je podnelo za priključak, a sada traži zemljište i ne ide lako. I sad me zanima to baš investicioni fond. Kako ste to osmislili? Odakle ideja? Pa da krenemo redom da objašnjamo kako izgleda to. Kako da kažem, ateriralo je ka tome da jednostavno mi imamo veliko inženjersko znanje u celoj industriji. Dugo smo, da kažem, u tome. Imamo dobre eksperte, da kažem, sa kojima radimo i pratimo tehnologije i razvoj tehnologija. I prva stvar je bila, desit će se veliko tržište u naredne 3 godine. Mi kao kompanija Energize, koja je lider u takozvanom EPC izvođenju solarnih elektrana ključ u ruke, ne možemo da uradimo te elektrane sa određenim, kako da kažem, sa operativnim limitom koji imamo. Mi možemo da uradimo za 3 godine možda, ne znam, 200 megavata i dalje postoji 4000 megavata tržišta. Zapravo, vrlo je teško da cela građevinska operativa naša to završi, što znači da će se pojaviti inostrane kompanije koje će opet nas tražiti kao podizvođače da radimo iste te projekte kod nas u zemlji. Znači, prvo je to organizacija sobstvenog tržišta, na koji način da to tržište, da kažemo, ostane nama. Nama ne treba strana kompanija da nas nauči kako se to radi, mi to znamo, samo nam je potrebno dovoljno kapaciteta. Tako da, pitao si me o konkurenciji, ja sam uvek smatrao da da su to samo kompanije koje zajedno sa nama rade na istom tržištu. I evo sada je tržište tu i cilj je da se udružimo. Zato što samo ako se udružimo možemo da konkurišemo recimo velikim globalnim inostranim kompanijama koje bi takođe želele deo tog kolača. Tako da naredni period je udruživanje i ovim putem i pozivam sve da na isti način razmišljamo. A sa druge strane je zapravo to. Šta zapravo radi inostrani investicioni fond koji dođe u Srbiju? Zauzme kapacitete, da kažem, znači napravi kompaniju koja se bavi proizvodnjom električne energije. Ta kompanija je bazično u njihovoj centrali i sav profit koji postoji se izvlači tamo. Mi nismo ništa dobili. Dobili smo kompaniju koja je zauzela određeni deo toga. Naravno, platila je porez, pričamo o tome, da kažem, da na taj način se plaćali. Nismo dobili ništa dodatno, da kažemo, u odnosu na to kada domaća kompanija postane investitor. Mi imamo ograničene kapacitete kapitala, ali znamo to da radimo. I vrlo lako se onda nametnula ideja na koji način da pokrenemo investicioni fond sa ulaganjem u solar. Toliko je prosto. I pokrenuli smo zapravo jednu platformu, jer onda smo se setili drugog ograničenja. Za isplativost ulaganja u solar potrebno je više od 4 miliona eura. Zato što skala isplativosti raste tamo negde tek preko 5 megavata. Sve ovo ispod toga, jednostavno imate neke fiksne troškove i vama pada povraćaj investicije. To ne može svako da uradi. A možda bi neko drugi hteo da uloži u solar. I onda smo shvatili u razgovoru sa raznim ljudima da ja bih voleo da uložim, ali ne znam, imam 1500 eura. I jednostavno te informacije prikupljanje sa tržišta je dovelo do toga da smo mi već napravili i kreirali platformu koja se zove thesolarland.com, koja je platforma za investicije u solar putem crowdfundinga. Crowdfunding je popularna danas reč koja kaže, je li tako, crowd je masa, funding je finansiranje. Zapravo je ideja da ovde već sa nekom investicijom od 1500 eura, to je neki minimum, se dobija investiciona jedinica u solaru. Mi prikupljamo te investicije, da kažemo, od svih koji su zainteresovani da ulažu, a zapravo pravimo veliku elektranu. Tako da
ti, evo, sutra kada budeš investirao, ja ću da insistiram, kao što znaš, to ti je već vrlo dobro poznato. Ovaj, i naravno da bismo volili preko Biznis Priča i da promovišemo tu platformu. Ta platforma je prva platforma u svetu za investiciju u solar koji ima garantovani povraćenu investiciju. Investicioni fondovi inače funkcionišu tako što imaju neki portfolio, ovaj, portfolio iza sebe i vi odlučujete da li ćete investirati. Jednu inovativnost koja je vrlo, vrlo retka na tržištu, a prvi put u solaru se pojavila, to je da postoji nivo postoji nivo povraćaja na godišnjem nivou koji mi garantujemo. I to garantujemo sa svim asetima na da kažem godišnjem nivou, znači sve što investicioni fond ima kao vlasništvo, a vlasništvo su solarne elektrane, garantuje za određeni nivo povraćaja. Objasniću i to da kažem, samo da objasnim i dalje, a zapravo ono što dobija svaki investitor, to je veći procenat od toga koji je određeni profit sharing u odnosu na cenu koja se postigne u prodajnom ciklusu za tu elektranu. Znači, recimo, da dam prost primer. Ako je cena otkupa električne energije iz naše elektrane bazna cena 50, na tu cenu mi garantujemo povraćaj, zavisno od investicije, a ako mi postignemo 50 pa plus dodatak na to i cena je 80, što je realno, i što je recimo čak trenutno pesimistična cena, onda zapravo korisnik dobija nekih 75. Tako da 50 mu je zagarantovano, a dobija 75. 50 smo dužni da mu isplatimo šta god. Tako da ne želim da ti odgovorim na to pitanje, zato što želim da dobijem klikove na našem sajtu. Tako da uđite u sajt, uđite u ROI kalkulator i igrajte se sa investicijom. Nisu povraćaj isti za svaki nivo investicije, što ima smisla u vezi sa tim da kažem koliki su operativni troškovi, da kažem za koji nivo investicije. Aj bar neki tako scenariju da pređemo, recimo uložim sa 10.000 evra. Da. Znači uložio sam, okej. Okay. Da, očekujemo da će tvoj povraćaj biti negde oko 7,5%, a garantovani 5. Znači garantovano je 5, a znači ako bude dobro, to je 7,5. I šta ako, na primjer, ne znam, ako ne bude ili šta? 5 dobijaš sigurno. Znači, kao to da je garantovan ugovorom da dobijem 5%. Tako je, tako je, garantovan ugovorom, kao da si vlasnik dela stana. Dobro. I vlasništvom nad tim stanom ti je garantovano to da ćeš dobiti, a šta se dešava ako se to ne ispuni, stoji, da kažem, u ugovoru, način kolaterala i svega ostalog. Uglavnom, kad kažem garantovano, mislim garantovano. E sad, zanima me... Ne smemo tu da promaš. Okay. Zanima me, godinu dana prođe, ja dobijem tih, aj recimo, evo, 7%, šta sad, mogu da dignem to? Ti na platformi imaš zapravo svoj odeljak gde pratiš razvoj projekta u koji si investirao i kada dođe prvi godinu dana, bit će mogućnosti isplate i na 6 meseci. Ti imaš opciju da podigneš sredstva, da reinvestiraš, jer sad to je 7,5 na 7,5, pa stavi to, da kažem, na 10 i vidjet ćeš kako to izgleda u narednih 10 godina. Znači, reinvestiraš svoja sredstva i možeš da povučeš svoja sredstva. Naravno, za povlačenje sredstava postoji neki penal, to je kao i u svakom investiciju. To su ostale sredstva, ono što sam uložio, tako je, tako, a ja mogu da dignem tu zaradu i to nemam penale na tako to. Tako je, na to. To je tvoja zarada koja stoji u tvom kokpitu, isplaćuje se na račun koji si ti dao u trenutku registracije, oporezovano, tako da to je, da kažem, zapravo centar samog investicionog fonda. Mi smo i dalje u da kažem, šminkanju platforme i veliku marketing kampanju radimo do 1. marta. Od 1. marta, ali ono što hoću da kažem svim zainteresovanima je da inače za svakog novog investitora postoji razvojni ciklus. Razvojni ciklus traje 2 godine. Ali ćemo imati, da kažem, takozvani early bird, teaser, a to je da će prvih 20 do 30 investitora koji budu se registrovali, jer sad je registracija za investicije, ne treba uplata da se obavi odmah, uplate su u martu, moći će da uđu u projekte koji su postojeći. To znači prihod kreće odmah. Tako da to će biti... A koja vi sad, koja postrojenja koristite za... Mi koristimo za naša dva postrojenja koja se grade. Tako. A za ove nove se grade, kako tako se zove? Tako je, za njih se rade u naredne 2 godine, to, što je dato kao maksimalni period razvoja, se grade, da kažem, postrojenja i to je lako. Mi tu dolazimo samo u projekte koji su ready to build, jer oni su već investirali, da kažem, oni su već investirali novac, tako da hoćemo da skratimo taj period razvoja od 2 godine minimalno,
ali nešto moramo da garantujemo. Tako da garantovano je da neće preći dve godine, a može da bude i, može da bude, da kažem, i brže. Inače, standard negde u Evropi oko tri godine. Tim koji je okupljen oko Solarlanda je vrlo ambiciozan, vrlo ozbiljan. Naravno, imamo već i članove upravnog odbora koji dolaze iz velike kompanija, ljude koji su se time bavili u Evropi, tako da stvarno su nam ambicije oko toga velike, a to je samo jedan od planova. I sve se znači gradi u Srbiji, tako je? Za sada sve u Srbiji. Kada potrošimo kapacitet, ovaj, da kažem, sa investicijama u Srbiji, mi već imamo portfolio projekata u Evropi gde želimo da se širimo, jer ovaj investicioni fond je globalni, ovaj, nije vezan za to što se što ja to zovem location agnostic. Znači, nebitno je gde se nalazite, gde plaćate porez, možete da platite na bilo koji od dostupnih načina, karticom, uplatom preko firme, uplatom fizičkog lica, PayPala, kriptovalutom, sve to uvodimo. I posebna poslastica za ovaj posebna poslastica za sve naše kako da kažem, budući investitore, to još uvek ne otkrivamo u potpunosti zato što nije spremno, ali zapravo će svi koji budu deo Solarlanda, a mi ih zovemo Solarverse Citizens, za svaki proizvedeni megawatt čas dobiti jedan coin. Ali o tome kad bude bilo vreme. Dogecoin, a? Tako da imat ćemo, da kažem, coin koji će biti aktualan, koji će zapravo biti dokaz da si proizveo jedan megawatt iz solara. Sa idejom da sutra tim coinima može da se trguje svuda u svetu. A koji je limit sada za ove prve ulaznice, to jest prvih, koliko si rekao, 30 ljudi u evrima? Da, prvih 30 ljudi moraju da budu preko 10.000 evra. Postavljeno je da kažem. Koji je limit, da kažem, sad da uleti jedan, može jedan da uleti i da uzme sve. I ko je to limit? Mi nemamo limit. Pošto imamo dve godine za razvoj projekata, ali mi smo tu on limit. Ali ono što je trenutno dostupno, ono što si rekao za ove prve koristiti postojeće kapacitete, koje je tu limit? To je za investicije do 15 miliona eura, što je dosta. Da, bili bismo zadovoljni mislim, voleo bih da bude taj jedan što uleti i pokupi limit. Zapravo, ali nemamo limit, zato što i oni koji investiraju van toga, oni će dobiti svoj projekat u narednih godinu dana. Ovo je za ovih 30 koji su sastavni deo projekta koji je u izgradnji. To je može da se iskoristi. Tako da pitanje je, da kažem, na mesto, ali daj Bože da imamo taj problem, rešit ćemo. No, evo ga Miško iz gleda uleći. Da gleda i kaže gde je račun. Kaže gde je kalkulator. Čekaj, je li dostupan sajt? Da, platforma je aktivna je za sada samo za samo za registraciju, ali kažem... Kalkulator postoji, da kažem, možete da se igrate sa tim, da vidite, tim je tu, ali... Ja sam obećao u časopisu Industrije u decembru da će platforma biti puštena 31.12. a nije bila završena i onda je, ja sam želeo da ispunim obećanje i rekao sam to što nije završena nije moja krivica, tako da pustite platformu u rad pa je onda prilagođajte. Naravno, ona će imati svoje prilagođenje i dizajna i načina razgovora, implementiramo sad AI asistente, sve napredne tehnologije koje postoje želimo da koristimo, tako da stay tuned. I vidjet ćete sigurno ako do tvojih gledalaca ne stigne u martu link na bilo kom od društvenih mreža ili preko YouTube-a ili kroz biznis priča, onda smo negde pogrešili sa kampanjom, tako da znaćete kad budemo spremni. A ti ćeš biti na konferenciji, pa mogu za ruku da te uhvati i da kažu, reko, daj da vidimo istetovirano Solarland na čelu. Ne, kako biše Vlada, kako ide nadimak, megawatt? Da, Vlada megawatt, pa dobro, to je sad pričao, ispada kao da sam sebi dajem nadimke, ali zapravo drugari koje znamo i ti i ja, Vuk i Aleksandar iz Cargo su jednom rekli, pa tebe zovu na tržištu Vlada megawatt, a ne jednom, nego to je bilo pre dva meseca, pa je, kako da kažem, ja sam rekao, ja za to prvi put čujem, oni su rekli, da, pa mi tako kao pričamo između sebe, kad ćemo da idemo da vidimo Vladu megavata. Tako sam upisan u imeniku, a meni je zbog toga megavat to nekako zvučalo blago impozantno, da sam bio, okej, dobro zvuči. Kako ste završili prethodno 23. godinu, odnosno na 22. Pa 23. je bila vrlo interesantna, jer je zbog onoga što sam pričao, promene uredbi, sve stalo.
i jedno 9 meseci mi smo imali 10 puta manje posla nego u prethodnoj 22. Imali smo sreće da je ta, znači jednostavno nije bilo tržišta, ne za nas, nego za bilo koga drugog, jer su se malo investitori uplašili zbog promene uredbi i tako dalje, pa dok to nije sve leglo, dok nije razjašnjeno i tako dalje, onda je krenulo ovaj dalje. A zapravo, da kažem, onda smo negde od septembra do decembra nadoknadili veći deo godine, tako da smo negde na 80% prometa iz 22. To nam je bila najuspešnija godina. Tada je bilo skoro 10 miliona eura prometa, a sve stoji na APR-u, tako da ne smem da pričam tačne cifre, odmah će reći ne govori istinu. Ali ispod 10 miliona eura, što je apsolutni maksimum. Inače, naša statistika kaže da mi sada trenutno imamo preko 150 izgrađenih elektrana i oko 90 megavata u našem portfoliju, tako da naredna godina je potpuno drugačija. Prvo, kompanija Energies koja je izvođač radova izvodi za investicioni fond, jer ja se tu zapravo dogovaram sam sa sobom, zato je investicioni fond dobra stvar i naravno da ćemo koristiti Energize kao izvođača dok god on ima kapaciteta. Kada nemamo kapaciteta, zapravo ćemo morati da dodamo druge izvođače i zato ja kažem udruživanje konkurencije će nam biti potrebno, samo da mi dođemo, da kažem, do adekvatnog dela posla i da što više toga, da kažem, ostane kod nas u zemlji. Ja sam inače neko ko je lokal patriota, prošle godine sam dobio šestog kuma, četvorica od šestorice žive u inostranstvu. I ja sam onaj koji je uvek razmišljao da želim da dokažem da u Srbiji može da se živi i da se radi i da se razvije nešto inovativno i da se razvije nešto, da kažemo, što zašta prilike izgledaju samo u Silicon Valley u Americi i slično. Zašto? Mi imamo jako dobre, da kažem, softverske inženjere. Smatram da Srbija ima jako dobru priliku. Inače, u softverskoj industriji mnogo kompanija ovde koristi naše inženjere kao neku vrstu outsourcinga koji su ocenjeni kao jako dobro edukovani, a opet 3 puta ili 4 ili 5 puta jeftiniji nego u Americi, tako da mislim da tu šansu treba da iskoristimo. I da, naravno, Energize je sada već grupacija određenih kompanija i jedna od njenih razvojnih ciljeva će biti razvoj softvera u budućnosti. To nam je jedna vrsta projekta koji pokrećemo za nekih godinu dana, ali ja sam tako i počeo. Ja smatram da će biznis uvek biti u etru, da su biznisi koji su, da kažem, putem interneta, marketing, e-commerce i takve stvari, da kažem, prilagođene, specifične, svakako budućnost. I zahvalan sam na tome što sam došao u poziciju da time mogu da krenem da se bavim iz sopstvenog kapitala. Ono što je interesantno, a imao sam takav primer, jer propustio sam na početku to da kažem, tako smo i počeli. 2012. godine ja sam aplicirao za inovacioni fond Republike Srbije. To je bio jedan grant od 80.000 evra za razvoj inovacije. I imao sam vrlo dobru inovaciju na umu i sam sam 4 puta pisao kompletnu dokumentaciju potrebnu za inovacioni fond i 4 puta su me odbili. I svaki put je bio neki komentar, dobro je, ali nije dovoljno dobro. Meni nije bilo jasno šta je, pa onda pregledam ponovo svu dokumentaciju, pa onda napravim da bude širi projekat od toga, pa manji, pa kažu nije dovoljan budžet, pa onda preveliki je budžet i tako dalje. Uglavnom, mene su 4 puta odbili i ja sam onda konačno, da kažem, odustao od toga i rekao, dobro, razvit ćemo sami taj kontroler, Energize je već počeo da radi, investirat ćemo sami, okupio ekipu sa ETF-a, da kažem, profesora sa ETF-a, jednog mladog elektroničara, i mi smo razvili naš takozvani Solar LED kontroler, koji je tada još, znači, ajde da kažemo, neke 14. godine imao integrisan machine learning u sebi.
i kada smo završili razvoj u potpunosti, onda smo dobili dve nagrade inovacijnog fonda, nagradu EBRD Green Voucher, da kažem, za najbolju inovaciju i, ne znam, da kažem, ogroman broj nagrada kao nešto što je već razvijeno, a kada smo trebali da ga razvijemo, bilo je vrlo teško dobiti sva sredstva, ali to je samo poruka svima, nemojte nikada odustajati. Znači, ja sam, bio sam uporan i nastavio sam, ako ne ide tim putem, krenite drugim putem. Znači, udarili ste u zid, krenite da bušite na drugom mestu, ali do cilja morate da dođete. Da ti si našao taj put. Tako je. Znači, ja sam našao taj put i bio je, koštalo je 10 puta manje nego budžet za koji su nam rekli da je nedovoljan. Tako da, uvek postoji način. Mogu slobodno sada da kažem, svako ko bude imao inovacije koje su u našoj oblasti ili van naših oblasti, a zapravo im tako malo fali da do toga dođu, otvorena su vrata naše kompanije. Mi sarađujemo, da kažem, i sa timovima koji su sa ETF-a i Drumska strela i ekipa koja je proizvodila invertore. Pomagali smo im, donirali gde god smo i koliko god smo mogli da razviju svoje projekte do kraja. Da kažem, i ja smatram da je to jedan sjajan put za inženjere, jer to je, volim da ih vidim, jer to je taj entuzijazam koji na početku postoji, koji je neverovatan, zrači, osjeća se ta energija. Tako da svako ko želi time da se bavi, ako mu nedostaju financije, pokucajte na vrata, imate telefone na sajtu. Tu je financijer. Imaćemo sastanke. Ne kao neko ko će preuzeti procenat od vaše kompanije, nego kao neka vrsta mentorstva ili smernica, da kažem na koji način to mogu uraditi. Znaš šta smo zaboravili? Zaboravio sam da te pitam o greškama. Imao si neke greške koje su koštale dosta, a može iz njih da se nauči. Cyber, da, znači, kriminala. Slažem se, da. To je, recimo, da, to jedna dobra pouka i možda dobra informacija za vlasnika drugih kompanija, jer i meni je tada izgledalo kao da se to dešava nekom tamo. Cyber kriminali. Da, u pitanju je zapravo jedna vrsta cyber kriminala i mi smo bili meta ne zato što smo mi bili interesantni nego kao kompanija, nego zato što je naš dobavljač bio interesantan kao kompanija. Prvi put kada smo doživjeli cyber napad, to je bio takozvani email phishing i dogodio se sa kompanijom Yingli Solar. Jer to je korporacija koja ima ogroman broj po 200-300 incoming paymenta dnevno. Oni su se ustanili na njihov mail server i čekali od koga dolazi incoming payment u budućnosti. To čekali znači da su oni ušli na mail servere da je postojala osoba koja čita svaki naš email. To je, ljudi, posao od 8 do 4, znači baš da sedneš i da radiš, zato što su nas pustili da mi uplatimo avans na adekvatan račun, a jer je avans bio negde oko 20%, onda su čekali veću uplatu, znači da sve prođe kako treba u prvoj. Čekali su drugu uplatu, da kažem, da naprave grešku. Naravno, kao što se u filmovima to dešava, to je bio splet nesrećnih okolnosti. Prva je bila što kompanija Yingli Solar je bila konglomerat koji imala je 30 predstavništva u Evropi i 14 fabrika u Kini tada. I mi skoro nikada nismo platili u istoj državi za njihovu opremu, jer je vlasnik bio sada, pa ne znam, neko u luci Rotterdam, neko u luci Hamburg, neko u Francuskoj, neko u Italiji, zavisi gde se konkretno roba nalazila. I bukvalno smo, recimo, od ne znam, 30 transakcija, bilo je 24 različite kompanije, pa time i računi. To je bio prvi problem, jer tada kada je stigla promena računa da treba da platimo u Češkoj, tako je, da smo trebali da platimo u Češkoj, to je, nije nam bilo ništa čudno. Znači, evo, ponovo je došlo, da kažem, do nekog promene računa, pa nije toliko pažnja bila usmerena na to. Zatim, osoba koja je se bavila tada finansijama, vi morate da date nekome da se bavi time i da se oslonite na poverenje prema toj osobi, je pogledala, bila je osnovana kompanija u Češkoj, bila je pored Raiffeisen banke u kojoj je bio račun i bila je u poslovnoj zgradi. Znači, ništa, i zvala se Yingli Energy LTD. Znači, ništa nije ukazivalo da nije neka greška, a oni su naravno slali mailove, kasnite sa uplatom, požurite. I mi smo znali da treba da platimo, a to je prva transakcija koju su nam dopustili da
tih 80% platimo nakon isporuke. Do tada je uvek bio. Znači imali smo 3 godine saradnje i nikada nismo platili osim 100% avans i ovo je bio prvi put gde su oni aktivirali takozvani export insurance, najveću osiguravajuću kuću u Kini, Sinosure, da osigura njihov izvoz i rekli platite nakon što vam isporučimo. I mi smo, da kažem, isporučili, zapravo smo u tom trenutku naplatili opremu, mene ta osoba pozvala i rekla takva je situacija, Mars i dalje radi čovjek, da kažem, u toj kompaniji, Mars nam piše da li kao možemo da požurimo jer kasnimo već, ne znam, 5-6 dana i ja sam rekao pusti sredstvo. Sredstva su puštena. Koliko para je tad bilo? To je bilo $100,000. I mi nismo znali zapravo uopšte šta se dešava mjesec dana. Dok Mars se nije javio Skype-om, jer oni su i dalje držali email komunikaciju, zahvalili se na uplati, tako da jednostavno treba nam vremena da ovaj to uradimo. Znači, to je ipak profesionalni tim koji troši svoje vreme da se bavi time. Nije običan phishing, mail phishing gde neko pogrešio slovo, tačku i tako dalje. Ovo je zaista bio njegov mail i zaista moj mail. Moj način govora, njegov način govora. Način pisanja i mailova. I tek nakon mjesec dana je zapravo mene na Skype-u kontaktirao Mars i rekao šta se dešava sa uplatom. I ja kažem, pa sigurno ćemo platiti, nego samo me podsjeti koja uplata. On je rekao, pa napisao si mi da Aleksandar je na službenom putu i da će platiti kad se vrati. I ja samo razmišljam, Aleksandar nikad nije bio na službenom putu. Ja kažem, pošalji mi taj mail, ja vidim mail, moj potpis, moj način pisanja mailova, zaista Aleksandar u našoj firmi to, ali Aleksandar jednostavno nikad nije bio na službenom putu i ja ga pozovem i kad sam mu rekao, ovo nisam ja pisao, on je počeo da priča oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. I zapravo smo mi bili 8. kompanija kod njih, od njihovih kupaca koje se to desilo, Ukrajina, Rusija, Srbija i da kažem te zemlje, a svi su kod njih kao incoming payments. Jeste vidjeli taj novac postane? Nikada više. Znači, to je slučaj koji je pokrenut u Češkoj, pokrenut kod nas. Prošlo je mjesec dana, od tog novca svakako nije bilo ništa. I vi ste uveli procedure. Ali smo mi, da kažem, pitali njih. Da, mi smo bili u boljem položaju tada jer mi smo platili i naplatili, a oni nisu dobili. Sa druge strane, oni su mogli to od osiguranja da naplate, ali inkrement povećanja osiguranja, jer ti možeš samo da osiguraš ceo izvoz, taj inkrement koji bi dobili za sljedeću godinu je bio 10 puta veći nego to što su izgubili. Oni su rekli, stanite tu, ako ikad vrate, to je to, ako ne, ništa nam ne dugujete. Tako da To je bilo, da kažem, negde na našoj strani. I naravno, ja sam to svima pričao i to mi izgledalo kao filmska priča. Ja sam mislio da se to dešava nekom tamo, a desilo se nama. I sve što je stajalo iza nas. Znači, kako da kažem, visokotehnološki kriminal kod nas, tužilaštvo i tako dalje. Prošao sam ceo taj proces i uvideo gde su greške i gde su zastoji i šta se radi, a šta se ne radi. I naravno uveli proceduru, neprobojnu proceduru od 10 tačaka da se to nikad više u kompaniji. Kako to izgledalo, te tačke? Ne dogodi. Pa to su tačke gde, kako da kažem, proverava se sve. Od čim se promeni račun, moraš da pozoveš osobu koja ti je, da kažem, na lokaciji, da dobiješ potvrdu mailom, da proveriš te podatke, ne znam ni ja, gde i sad glasom da čuješ osobu koja ti to priča, da ti ona potvrdi i tako dalje, i tako dalje. To je 6 koraka i tamo prilikom plaćanja još 4. Naravno, kako to obično biva, ne samo da nam se jednom to desilo, nego uspelo da nam se desi i drugi put. Tako da neprobojna procedura od 10 tačaka je bila promašena u 6 tačaka. Ovaj put su, ekipa je bila još veštija, pa su se javili putem WhatsApp poruke sa prevodom, da kažem, na taj jezik da to su zaista oni. Poslali su potvrdu sa potpisnikom te firme, njegov potpis i pečat koji su ukrali sa drugog dokumenta i stavili na potvrdu o promjeni računa, tako da ovaj put je to već, kako da kažem, krivično delo koje mislim da nismo mogli da se odbranimo od toga, jer jednostavno su uradili sve da do toga dođe. Naravno, ja nisam bio tu, nisam mogao da naslutim. A koji iznos bio tada? Tada je iznos bio ukupno 220.000 evra.
Ali ono što je interesantno, to je da to je bilo u periodu kada je počeo ovaj sukob između Rusije i Ukrajine. Inače, tada je bio povećan nivo prevara. Kasnije, kad sam pričao sa advokatima u vezi sa tim slučajem, oni su mi rekli da bukvalno sve transakcije između zemalja u toj nedelji, dve nedelje, su trajale po 5, 6, 10 dana duže. Je novac bio u takozvanom intermediary fazi, zato što se proveravalo da li su uplate adekvatne. Jednostavno, našu uplatu niko nije proverio, a ovako su išle tačke. Unicredit Srbija, Unicredit Milano, banka u Nemačkoj, banka u Poljskoj. Utvrdili su da nešto nije u redu tek kada su sredstva legla. Nigde u 4 koraka transakcije, a na kraju se ispostavilo da je uplaćeno fizičkom licu. Tako da smatram i samo da kažem i za tvoje gledaoce, vodite računa o tim stvarima, jer banka je zaštićena od svih krađa. Čak ako vam neko ukrade novac sa računa, sve banke su od toga osigurane. Ako vam neko ukrade novac sa računa firme. Ali ovde je transakcija gde smo mi kliknuli prenesi. Te transakcije nisu zaštićene. Zato vodite računa upravo o ovim dešavanjima. Naravno, sada smo bili pametniji i odmah aktivirali advokata, odmah aktivirali tužiloštvo, visokotehnološki kriminal pritiskali, advokat je radio konstantno na tome. Uglavnom, osoba koja je to legla na račun je uhapšeno. Podizala, to je naravno neki čovjek od koga su uzeli ličnu kartu, to sigurno nije onaj koji organizuje celu tu akciju, ona je uhopšena i veći deo sredstava je zamrznut na njihovom računu koji je vraćen sa trećeg računa. Znači, treća transakcija je vraćena unazad tri puta na nominalni račun gde smo mi uplatili, tu su zamrznuta sredstva i sada jednostavno taj criminal case treba da se zatvori da bi oni to nama vratili, ali imali smo sreće. I nakon toga ste ugasili internet. I poruka za sve da mogli smo pa barem jedno 100 godina da plaćamo stručnjaka za ovaj security, to jest internet security, ovaj, za taj novac koji smo izgubili, da ne pričamo o celom ovaj iznosu, tako da dobro razmišljate gde smo, jer očigledno ako mogu da upadnu na servere kompanije koja je tad imala promet od 8 milijardi eura, onda mogu da upadnu na bilo koji mail server i da kažem da na taj način rade, uz to da ovaj, sad imamo novu neprobojnu proceduru koja podrazumeva moju proveru, tako da nadam se da nećemo napraviti grešku, ali ako se ponovo desi, dolazim samo zbog toga. Vidit ćemo do konferencije. Samo do konferencije da izdržim. Pitat ćemo te tad. Vlado, hvala ti što si bio gost Biznis priče, što si podelio ove novine, što smo otvorili jednu novu temu i što si podelio ove mudrosti i lekcije. Tako je. Hvala tebi na pozivu i nadam se da je ovo samo početak oko ove priče, da će neke naredne priče malo biti i o baterijama i to će hteti ljudi da čuju, posebno zato što se promenila regulativa u poslednjih godinu dana, a mi kada budemo imali nešto novo i ovaj neki lep uspeh samog Solarlanda, ti ćeš biti prvi koji će da sazna, tako da pričamo o ome i dalje. Hvala, stavit ćemo link projekta u opisu. A mi se vidimo na Biznis priče konferenciji 3.-4. april. Link se nalazi u opisu. VIP karte su otišle, ostale su još standard karte i one se prodaju velikom brzinom. Vidimo se.